Moja gošća iz Interbrigada, odnosno Braničevske, piše fantastičnu knjigu o još značajnijoj sudbini Ljubice Otašević. To je Duška Jovanić i hvala što ste tu. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Dobro jutro vama i naravno divnim gledaocima. Kako ste? Pa dobro, ja sam odlično. Mislim, ustajem u 7, ako ste me zbog toga pitali, a kako mi je sa maskom? Nisam najsrećnija, slabije vidim i nekako mi se vrti u glavi i čini mi se da je to ipak, stavili su nam nešto preko usta i čini mi se da ne možemo baš slobodno da govorimo, ali snaći ćemo se. Možemo da pišemo i da pokazali ste umeće pisanja onoliko puta. Mi smo se danas, ovog 2. avgusta, našle u čast Ljubičinog rođenja. Ona je rođena 2. avgusta 1933. godine. Vi ste svoje umeće pričanja priča pokazali i još jednom dokazali pišući o njenom raskošnom životu. Pa hajte da čujemo početak te priče iz Gornjeg Milanovca do Malog Kalemegdana. Kako ide taj put, a onda i do Holivuda? To je nešto stvarno fascinantno. Ja sam knjigu i film počela obrnutim redom. Znači, išla sam prvo na Mali Kalemegdan i na to nevojarsku patnju Ive Andrića, jer je on sedao na svakoj utakmici, pa čak i na treninzima, na mestu koje je sam izabrao. I bio je naravno počasni član Crvene zvezde, voleo je košarku, ali još više su ga uzbuđivale košarkašice. Pisao je o tome u mnogim svojim knjigama i sećanjima i ljudi koji su prisustvovali tome su to potvrđivali. Jedan od njih je svakako Petar Đađić, koji je bio njegov biograf i naravno krio je mnoge stvari, ali morao je da prizna da je Andrić voleo košarku i da ga je uzbuđivao taj moment kada, da li muškarac, a pre svega žena, skoči u tom fascinantnom pokretu. I zbog toga je, kako sam ja pokušala malo da budem provokativna, žuljala ga je klupa dok je beležio znakove pored puta. Pošto smo počeli citatom, ima i mnogo citata u njegovoj literaturi koje se odnose na lepe žene i na njihov, kako je on govorio, nesrećni usud. Jer svi kad govorimo o fatalnim ženama, mislimo da je to neka junakinja bajke. Ja sam ih upoznala priličan broj u životu i ne kažem da je njima bilo teško, ali bilo je toliko uzbudljivo, turbulentno, da one nisu imale ni vremena ni živaca da još o tome pišu, pa sam zato tu ja. Dakle, ja sam krenula tim obrnutim redom da mi vidimo sav taj glamur, ali to nije bio samo glamur. Naravno, ona je bila ozbiljno dobra košarkašica, što je potvrdio i Ranko Žerovica, i osvojila 2 prvenstva Evrope. Ali cijela ta njena porodična situacija, to je što bi se moglo nazvati srpski roman i srpska tragedija, jer je otac bio u Kraljevoj vojsci i posle rata ostao u emigraciji u Londonu, umro je u logoru u Nemačkoj. Njegov rođeni brat je bio u partizanima. Tako da ta situacija koja je bila tipična za srpske porodice je naravno se odrazila i na njen život. I ona je vjerovatno razočarana svojom prvom ljubavi Srđom Kalemberom, koji takođe govori u filmu, a govori i u knjizi. Poklonio mi je sva njena pisma i ja sam ih bezobrazno zadržala. Dakle, ušla sam onda u svu tu njihovu intimu i ona kao neko ko je zaista razočaran u sve to, kasnije se zaboljala malo sa Milošem Milutinovićem i bila je miljenica Beograda. Ono što bi modernim rečnikom rekli ili darling ili it girl. I on stvarno je ceo Beograd, tada nije bilo previše
lepih žena, odnosno ne kao sada, da vi na svakom koraku sretnete neku lepoticu. Bile su tu Sonja Hlepš, glumica, Milena Dapčević, Mima Gavanski. To su bile te žene o kojima sam pričala i sa Momom Kaporom i on mi je govorio neke stvari o njima. A mene su one uvek interesovale, zato što pravila sam intervjue sa muškarcima, a film i knjigu i volala u stvari da proučavam njihove sudbine. Dakle, krenula sam tim obrnutim redom da bi se u pretposlednjem poglavlju vratila na njene početak, na taj 2. avgust. Ona čak nije ni rođena u Milanovcu, nego u jednom selu iznad Milanovca koje se zove Ljutovnica i koje je bilo poznato po u nekim drugim vremenima po hajducima i ovako velikim junacima. Onda se preselila u Milanovac gde je njena kuća i sada se, baš da se nadovežem na ovu temu, razmišlja o tome da se stavi neka ploča ili bar da dobije i ona neku ulicu u Milanovcu. Za vreme rata, u stvari posle rata, se rat je provela tamo i detinjstvo. Otac je bio jedan od glavnih učesnika u 27. marta, ali je bio u Kraljevoj vojsci i vrlo je meni bilo onako uzbudljivo i emotivno to što je otac Srđe Kalembera, njenog prvog dečka, takođe, oni su zajedno bili, zajedno zarobljeni i otišli, i sledeća scena je, zaista je film, sledeća scena je da Srđe i ona se šetaju Kalemegdanom kao još uvek, kao neki zaljubljeni par, ne kao, i snima ih Puriša Đorđević za prilog, sad to kažemo prilog, ali to se tada je to bio filmski žurnal, i njih dvoje šetaju Kalemegdanom, a i neki čobanin i još neki drugi ljudi, i događa se njena prva cenzura. Dakle, Radovan Zogović, zaista neko ko je tada krojio mnoge stvari u ovoj zemlji, je njih cenzurisao jer su bili suviše lepi i moderno obučeni za tadašnje dobe. Ona počinje da igra košarku i stvarno postaje jedna od najlepših igračica. Sve su to potvrdile, ja sam razgovarala i sa, tada je bila živa, Gordana Baraga, koja je bila član te famozne petorke, Cipruš, Kalušević, Baraga. One su stvarno bile zlatne devojke koje su posle bile i u reprezentaciji i osvajale mnoga prvenstva. Međutim, ono što je očigledno je nju nešto mučilo, i ona je svakako želela da ode, i bilo je teško u to vreme, ljudima sad možda čini se vrlo čudno, ali namučila se da dobije pasoš. Pritom, to su bila vremena UDBA kada bilo mnogo bahatih i generala i udbaša koji su verovatno želeli da budu sa njom, tako da je ona uspela na posljednog gostovanja da ostane u Italiji pod izgovorom da će učiti jezik, i uz pomoć oca otišla u London gde je upoznala Cary Granta. I ona je umevala sa njima, sa udbašima, zakazivala je duple sastanke i dozvoljavala da se večera bez nje, uprkos tome što je večera trebala da bude za dvoje. Da, s obzirom na to da govorimo o ženskoj liniji, njena mama po smrti oca preudaje se, to joj Ljubica nikad ne oprašta, i ona nastavlja život sa bakom u Deligradskoj 12. To porodično gnezdo ima još jednog člana, njenog brata Dodu, koji stasava u Bon Vivana. Koliko to boji njen život ka tome da postaje fatalna žena sveta? Ona je u početku možda nije ni bila svesna. Svi su govorili, i prvi momak Srđe Kalemer, da ona uopšte nije bila svesna svoje lepote. I ona u tom trenutku, kad pogledamo fotografije, kada je bila angažovana bude dublerka Sofia Loren, ona je zaista bila previsoka, 178 za ono vreme, imala po sadašnjim standardima malo i više kilograma i tako. Međutim, ono što je karakteristično i zašto ona to se postala i zašto je taj život zaslužio da se nađe u knjizi, to je ta njena
specifičnost, drčnost, ponos. I ona je bila poznata kao neko. Jednom je čuvenog sudiju Božu Kofera, kako su ga zvali, tako sočno opsovala na utakmici i, znači, bila je prva žena mangup. Ove druge lepotice o kojima sam govorila su imale neku prefinjenost. Ona je tada u Beogradu još uvek nije stekla to žensko, čemu smo pričale na početku, tu neku lukavstvo, to nešto što je, i to je pratilo celog života, da je ona uvek želela da žive onako kako ona hoće i kako sam ja napisala, to je bila žena koja se nije ljubila kao da mora. Dakle, čitavog života je jurila ljubav i nije bilo važno što od Gianni Agnellija, koji je šalja kola da bi je vodio na večeru, George Hamiltona, velikih zavodnika, to su ljudi koji sam ja srela i naravno da sam se onda prisetila njihovih poznanstava i njihovih dana koji su proveli sa Ljubicom i ona je prosto time se izdvajala i verovatno zbog toga bila njima interesantna. E sada, ono što je interesantno je da njena karijera, ona je bila satirala samo u jednom domaćem filmu Ljubav i moda, zato što je neko Ljubi Radičeviću, reditelju, koji je osim tog filma nije kasnije snimio ništa, ali je interesantno za taj film da je tada je direktor Avale bio Ratko Dražović, a umetnički Mihiz, Borisav Mihajlo Mihiz, zajedno da malo pojasnimo i film je od strane Saveza boraca prvo ocenjen kao antisocijalistički, da kvari omladinu, jer je bila prikazana modna revija, da su svi tu tako neki scenario, ajde kažemo, lakog žanra, zabavnog. Međutim, Ratko je insistirao da odnese film Josipu Brozu, i Tito je pogledao film i rekao lepe djevojke. To je bio znak da film ide u distribuciju i tako je Ljuba pobedio i onda mi je rekao da je njemu neko prosto sugerisao da treba da ima nju u filmu, znači možda Ratko, možda neko drugi. Međutim, tad se shvatilo da ona nema nekih naročitih glumačkih kvaliteta, osim što lepo izgleda i možda je gledalcima interesantno da Mijodrag Petrović Škalja, koga smo mi navikli kao samo da nas zasmejava, bio ozbiljno, ali ozbiljno, fasciniran, da ne kažem, uzbuđen u kadrovima sa njom. Govorio je nikad bolje vremena, kao da ih nije ni očekivala u Beogradu. Jedna od petorke koju pominjete je konstatovala da sve haljine koje u Beogradu kao socijalistička pepeljuga imala sobom nosi u Italiju. Je li znala da će prelazeći granicu ondašnje SFRJ napraviti i omogućiti sebi život dostojan jedne knjige? Pa verovatno nije, a te sve haljine ona je znala se neće vratiti. I ono što je interesantno je da je Beograd nju nikad nije video staru, što je veliki problem svih lepotica. To je za mene jedan fenomen, imam nažalost tužnu teoriju da većina njih poludi ili završi na jedan tragičan način. To se njoj nije dogodilo, ali je ona imala neku vrstu, ajde da kažemo, otklona od svega ovoga i ne kažem da je ni nedostajala zemlja. Imala je običaj da onako malo popije. Ja nisam štedela u ovoj knjizi, znači išla sam na sve. Pominjeti Dantanu koji iz prvog lica svedoči o tome da je voljela da cugne. Sve, jeste. I Dantana govori o tome da je ona dolazila sa Cary Grantom i sa Bob Evansom. Ona je bila verena sa Bobom Evansom i on nije hteo se oženiti s njom. To je poslednji put bila u Beogradu i u hotelu Metropol je neutešno plakala. Tada Bob Evans nije bio veliki producent, on je bio zgodni glumac. On se kasnije naravno dokazao i takođe oženio sa Ali McGraw i još nekoliko lepotica. Ali sad taj odnos Cary Granta hoću da malo približim, jer ljudi su mislili da je to neka fama.
Imam svedoke da je on došao na sahranu njene bake u Deligradsku 2 i da je taj auto stajao parkiran ispred. To je još uvek je to bila kaldrma iz koje je džiklala trava, ali zamislimo mi sada da neki, ne znam, George Clooney dođe na sahranu nečije bake u Beogradu. Znači, ne kažem da je to sad spektakl, ja nisam zadivljena. Ja samo sam pokušala da, nažalost, ona umrla 98. tako da ja nisam mogla da imam živu junakinju. Ali je pitanje koliko bi ona ispričala, možda je ovo... I onda sam ja u tom poslednjem poglavlju koje se zove Da li je bila srećna, pokušala da budem ona i da uđem u celu tu priču, da vidim kako, šta je za nekog sreća. Htela sam da joj odam priznanje što je umesto našeg ostvarila svoj san. Jer ostvarenje našeg sna, kad kažem našeg, okruženja, bilo bi da se ona udala za nekog od prvih momaka, ostala ovde, rodila decu i to bi bilo to. Ali ona je htela neki svoj san. E sad da se vratimo na Cary Granta, znači kogod je sumnjao, pa sam i ja sumnjala normalno, jer novinarstvo je takva profesija, najvažnije je da sumnjate. I onda sam krenula da tragam za nekim dokazima, uprkos Dan Paninoj priči da su oni dolazili u restoran, da ona njemu poklonila neku konzervu pasulja, koju je... Koju nije ni pojeo. Koju je, jer bilo pasuljsko pasica, da su bilo ono vreme da njemu to bilo interesantno i Dan Tana od, kaže kuvaru daj napravi nešto, ovaj napravi pašto fažoli bez kobasica, Cary koji je bio šarmantan i duhovit, kaže, a gde su kobasice? Inače, Cary Grant, bez obzira na te njegove, ajde da kažemo, slatkorečive uloge, uopšte nije bio naivan tip. On se za vreme rata bio oženjen na siroto malom bogatašicom, Barbara Hutton, i budući da je bio inteligentan, radio je za englesku obaveštajnu službu, a jer se sumnjalo da Barbara Hutton sarađuje sa nacistima. Tako da je on, što bi mi rekli, ne budi lenj, u pauzama malo preturao po njenoj tašni da vidi šta tu može da nađe. Ljubica ga je verovatno fascinirala zbog toga što je izgledala kao Sofia Loren i to je njena bila prva uloga, u stvari bila je dublirka u filmu Ključ Carola Reeda, zaista ozbiljnog i velikog reditelja. I tada je shvatila da ona u stvari ne želi da bude neko drugi, da izgovara neki tekst, a pogotovo ne da je polivaju vodom. Jer ja sam gledala taj film vrlo pažljivo nekoliko puta i lovila kadrove, ona, nju je kamera uglavnom uhvatala s leđa. Mislim, to je jedini način. Bio je William Holden koji je igrao glavnu ulogu u tom filmu je rekao bio je oduševljen, a Sofija baš i nije. I Sofija je pitala u garderobi koje su tvoje mere, tipično žensko. E sad, ja sam pokušala, naravno, ajde da kažem i nešto u čemu nisam uspela. Pokušala sam da, pisala sam majici ove devojke Saša Aleksandar, koja je udata za Sofijinog sina. Pisala sam i žena se vrlo ljubazno mi je rekla kome da se obratim. Pisala sam sekretarici koja mi nikad nije odgovorila. U stvari, mislim da Sofija baš nije želela da komentariše celu tu priču, ali onda sam se ja setila svog poznanstva s Romanom Mussolinijem i intervjua, a njena rođena sestra bila udata za Mussolinijevog sina. Pa sam onda malo zabiberila Sofiji u knjizi, naravno da to ništa ne znači, ali znači gledalcima. I još da završimo s Cary Grantom, kako je to stvarno, znači tragajući za još nekim podatkom, naišla sam na aukciju kod Kristisa, slučajno, znači ono kada toliko želite nešto, izađe ta, izleti vam ovako na internetu, prodavala su se pisma, 27 pisama, od kojih sam 7 uspela da skinem, jer su koštala 7000 funti. Dakle, uspela sam u 7 da uđem, gde se zaista vidi da je reč o vezi. On se jeste možda tešio, ajde kažemo, jer ga je Sofija odbila, ženski mudra Sofija je odlučila da ostane sa Karlom Pontijem, inače njena karijera bi vjerojatno drugačije izgledala. Tako da je u početku Cary Grant
patio za Sofiju, ali Ljubica ga je osvojila i do kraja života, bez obzira što oni nisu posle bili u vezi, je, to mi je potvrdila njena prijateljica Ljilja Sončini, koja je isto iz Beograda i zajedno su on bile drugarice iz Deligradske, ona se kasnije udala za nekog grofa, on je prosto zauvek ostao u njenom životu i uvek je imao svoju sobu u njenoj kući u Marbeji. I mnogo ste tema načeli, kamera je nije volela, pišete, muškarci jesu, jednom udavana, jednom i razvedena, neuspešno u meri o kojoj bismo od fatalne žene očekivali. Pa kamera je nije volela zbog te, jer u to vreme su, znači, njena karijera počinje, ajde kažemo, filmska. Ona jeste imala otvorena vrata zahvaljujući Cary Grantu. Znači, tu je prvo ugovor sa Universal Studiom, što je potvrdio Dan Tana, pa zatim Columbia Pictures. Ona se pojavlja u nekoliko filmova, ali koje sam takođe sve odgledala, bolje da se ne pojavljuje. Međutim, to je, u to vreme su u Hollywoodskom akvariju plivale džepne Venere. Znači, Elizabeth Taylor, Marilyn Monroe. A ona 178, jeste nju Hollywood stesao i sve on na svoju meru, jer to pokazuju fotografije. Međutim, to ipak, čini mi se da je ona u stvari nikad u životu nije želela postane samo slavna i time upropasti svoj život. To nije bila ideja. A šta i da je postala poznata hollywoodska glumica? Bila bi samo bivša hollywoodska glumica, zar ne? A ovako je imala život koji je daleko uzbudljiviji od svakog filma. I kako da poentiramo? To je sudbina i priča vredna čitanja, vredna življenja. Šta biste vi dopisali da ovo nije faktografija, da vam sad ustupimo mesto spisateljice umesto novinarke Duške Jovanić? Taj citat o tome da se ne bi trebalo kačiti sa srpkinjama, što je sitnim vezom izvezeno na jazduku, Denise Hale. Jeste? Nju sam takođe upoznala i nisam ni bila svesna da ona, ja sam bila kod nje na ranču, ona inače je Dušica Radosavljevića, i žena koja je bila udata za Prentisa Hale-a, a pre toga za Rosellinija, Minelija, izvinite, Vincenta Minelija je bila maćeha Lajzi Minelija. Ona je mudrija i ona je vrlo vodila račun o svom životu. Ne da se ne bi kačala. Mislim, ja sam tu pred taj kraj, u stvari, jako sam dobila njen karton iz bolnice u Houstonu, gde ona umrla, rekla sam, ne želim da vidim taj karton. Hoću da, znači, što znači da li je umrla od alkohola ili je umrla od nečeg drugog, to ništa ne znači. Mislim da bi, kako bih završila ovo, to je, ovo je, znate ono pitanje, pošto smo sada u toj situaciji, u kojoj knjizi ćete letovati. Aha. Evo, ja vam nudim jedno stvarno uzbudljivo i egzotično putovanje. Da, i da ona ide preko tako Marbelje, pa stanite na nekom od punktova koji su opisani. Ne, stanite na nekoj pumpi gde ona staje, ide sa drugaricom, još uvek je dobra riba, staje sa drugaricom u Americi u nekoj pumpi i upoznaje Argentinca. Da, Argentinca koji izgleda kao bog, da, kao grlep, kao greh, i ponudi mu da krene sa njom. Da. Tako da je ona uvek tražila ljubav i to je njoj bila prosto neka njena životna misija. Da, mnogo hvala na tome što ispunjavate ulogu dobrog storytellera, jer je bilo uživanje i gledati film gospodina Dapčevića i čitati knjigu o junakinjima kakve više ne postoje, čini mi se, ili ih ima još u Beogradu i tu oko nas. Dobrih nogu ima puške pa ja svaki dan srećem te devojke, one stvarno izgledaju fantastično i sve žele da im se desi nešto spektakularno, ali nažalost zakon velikih brojeva pokazuje da njih ima mnogo, a futbalera, tenisera i bumbara malo manje. To je ono kad se kaže meda, jel? Da. Ok, hvala mnogo, Duška Jovanić.
spisateljica bila je sa nama, razgovarale smo o fatalnim ženama i moram da vas pitam, dobili ste lekciju o fatalnosti kao jednu od lekcija o tome da i baštovanstvo može da bude predmet zavodljivosti dame. Kakav je odgovor bio na to? Nedorečeno je u knjizi. To sam jedino, zahvaljujući Denise Hale, postala sam zrelija u pogledu prirode i moja vez ekološki, nego emotivno. A što se tiče umetnosti zavođenja, nisam dovoljno pazila na čas.